Pa šta ja znam, znate kako, neko naše pravilo, kako se pravi tim koji treba da uradi promenu? Uvek se pravi tako što se uzimaju različiti ljudi. Mi to zovemo neko ko ima ovlaštenje, drugim rečima, morate u timu imati nekoga ko možda odluči. Inače debatujete, inače pričate svašta. Onda, treba nekoga ko može da, na neki način, ko ti treba kao podrška. Ja tu vidim generaciju Z, zapravo bilo koju generaciju. Dakle, znači, ako vi želite nešto uraditi, što treba da je prijemčivo i njima morate uključiti. Neko će reći, jo, pa oni su, ne znam, su mladi ili nemaju pojma, ili, mislim, može to raznih načina, ali ako je to onaj koji to treba da posle uradi, koji to posle treba da prihvati, ti moraš te ljude uvući. I to je tačno za bilo koga. Tako da ja njih doživljavam ne kao posebno, ja ih doživljavam kao samo još jedan element koji i njih moramo uvući u priču, ajde u najboljem značenju te reči prodati priču, jer inače nema smisla. Dakle, znači, ako oni ne budu želeli, ili ako, a oni su nam važni, ili ne znam, ako dizajn aplikacije treba da je za tu generaciju, pa naravno mora biti neko iz te generacije, čemu ja da smišljam šta god hoću kad sam potpuno drugačije vas pitan, svašta nešto. Dakle, uvek moraš uvući onoga na koga se stvar tiče, onoga koga se stvar tiče.